Mladom čoveku poput mene nije lako da pred ovakvim skupom umuje od časti. Zato sam odlučio da pred vama govorim iskreno, jer ćete moju iskrenost više ceniti od moga umovanja. Reč je pokretač dela, zato mi je drago što sve češće govorimo o vrednostima. To neće učiniti da postanemo savršeni, ali će naše reči o idealima postepeno, ali moćno uticati na nas. Ono o čemu govorimo bit će u našim mislima. Ono o čemu mislimo pokušavat ćemo da ostvarimo. Tako, korak po korak, napredujemo na ovom dugom putu. Napredujemo, a da nismo ni svesni. Da iznesem svoju iskrenu besedu, za danas sam spremio tri poruke. Prva je o prošlosti. O časti malo šta može da kaže živ čovek, jer za života može izgubiti. Zato o njoj najbolje govore dela onih koji su je sa sobom poneli na onaj svet. Ima mnogo ličnosti koje su nas zadužile da ih se sećamo. U nemogućnosti da ih sve odjednom pomenemo, rado uzimamo našu zvezdu vodilju generala Jovana Miškovića kao primer šta vojnik i čovek može biti. Kako ga opisao profesor Božidar Jovović, u njemu naporedo idu čovjek, vojnik i naučnik. U njemu kao ljudskoj veličini posebno govori sledeće. Knez Milan je želeo da ga kao potpukovnika postavi na mesto ministra vojnog, iako je u tadašnjoj Srbiji bilo nekoliko generala. Tada potpukovnik Jovan Mišković odbija položaj i odvraća kneza od te namere. Takođe, odbija čin pukovnika da se ne bi izdvajao od ostalih oficira i vanredno napredovao. Sve što je stekao za života, general Jovan Mišković poklonio je narodu. Svoju biblioteku glavnom generalštabu, a svoju kuću Srpskoj kraljevskoj akademiji, čiji je bio i predsednik. Sećanje na ovakva dela treba da se ožive kako bismo razumeli put i stremljenja vojnika i čoveka. To je podsjetnik na skromnost ega i raskoš integriteta. Zato koristim priliku da predložim Vojnoj akademiji da sledeće godine na svoj praznik dodeli prvo veliko priznanje generala Jovana Miškovića za kadeta, oficira i profesora, koji svojim kvalitetima pokazuju primer vojničkih i ljudskih vrlina, odnosno osvetljavaju put časti. Moja druga poruka je o sadašnjosti. Čast je teška, a njeni putevi strmi. Ponekad izgleda kao da čast biva neprimećena, nenagrađena i uzaludna. Poneko razočaran poklekne na putu časti, ali najjači se odupiru i postupaju časno kada im savest tako nalaže. Uostalom, zar čast traži nagradu? Čast se ističe pred izazovima, a zarad nje same. Dobar oficir je onaj koji bdi nad svojom čašću, jer dobro zna da postoje bitke koje se ne smeju izgubiti. Naša deviza glasi, čast je naša imovina. Ona nas podsjeća na to šta je naša mera. Mi vredimo onoliko koliko časti steknemo. Vojnička čast je zbir svih vojničkih kvaliteta pod okriljem hrabrosti, poštenja i vernosti otadžbini. Kad pogledamo oko sebe, uviđamo da joj najbolji među nama uvek ponosno streme. Moja treća poruka je o budućnosti i namenjena je kadetima Vojne akademije, budućim oficirima. Malobrojni su spremni da se bore za čast. Malobrojni su spremni da budu hrabri, ali to nije važno. Narod je hrabar onoliko koliko su vođe hrabre i spremne da se bore. Vi, kadeti Vojne akademije, školujete se da budete vođe koje se ne žale na mrak, već ćutke donose svetlo. Kao nekada, tako i danas, u ovom stroju stoji budući general koji će svojim primjerom obeležiti sve nas i vreme koje dolazi. Slava generalu Jovanu Miškoviću!